Dobar dan, Batarade. Poštovanje. Ja sam došao da snimam radove i vi se pojavljujete ovdje sa nekim informacijama, podacima koji su mi baš interesantni. Kakav je prvo problem imate? Pa baš probleme nemamo, jer Han Put koji izvodi zemljane radove i trade koji postavlja samu trasu, oni su izvanredni, korektni, komunikativni. Dobri ljudi. Radnici su izvanredni. Za šefove ne poznajem pa ne znam kakvi su. Ima par njih kao što je Gašević, kao što je Milan, jedan dečko. To su sve građevinci niskogradnje koji nadgledaju ove radove. Jesu oni korektni? Oni su vrlo korektni, oni su iz Niša, oba dvojica. Gašević, da, čuo sam za njih. A kakav ste problem imali tu? Pa imali smo problem mi smo privatni vodovod imamo koji je građen još moj pokojni otac i još 20-ak ljudi, što u selu Obrenovac, što u ovom zaselku koji se zove Hanovi, jer tu su bili turski Hanovi. Eno ga jedan još, ovaj drugi je srušen. Da, a kamo ga jedan Han? Eno tamo gde je zarušena ona kuća, sad će zadnji deo od kamiona da zakloni. Znači od ona žuto vozilo iznad. To je moje vozilo. Iznad vašeg vozila, to je turski Han bio. I to je poslednje srpsko selo sa srpskim življem. A šta mi rekao ste da je bila isečena voda? Ne, nije isečena voda, nego je bilo problem, vraćamo se na vodu. Ovde smo imali dve šahte koje su išle ispod pruge, naš privatni vodovod. Grupa građana, bolje rečeno. I registrovana, naravno. Međutim, to nije bilo u planu, pa su nam ovi izišli da nam te dve šahte ne unište, odnosno ne šahte. Šahte će uništiti, nego vodovod. A dakle dolazi voda? Voda dolazi ispod onih stena, tamo je vrelo koje hoće Pirotska opština da nam uzme, jer od Pirota do Dimitrovgrada sad niko nema vodu kao mi što imamo. Ali da se ne hvalim sa time, to je zasluga prirode, pošto imamo dobro vrelo. I tu nam je taj vodovoda. Dobro, i oni će da to srede da ide ispod. I oni će srediti to da bude sve u redu. A šta mi pomenušte struju? A struju zakačili su slučajno, to je, mislim, epizodno. Zakačili su vod, odnosno banderu sa strujom, ali to sanirano, to je već gotovo. Tako da, to su neki detalji koji su trenutni problem ovog dela od nas. Imaćete vodu ili već imate? Imamo vodu i dalje, voda je okej. Oni će to pažljivo da odrade. Vodovod, jedino struju smo za kratko nestala je, pošto je bandera. A šta rekao ste da vam ispucala kuća bila? Pa ispucala, evo... Od kamiona? Pa od pritiska, od mašine, sve ove mašine, od... Hoće li da vam poprave što razgovarate? Nemo, ja sam van koridora, ne može, van ovoga železničkog dela, tako da ne može ništa to, pojao Vuk Magarca.